Tradicija proslave Srpske nove godine u Rumi se nastavlja. Doček u Rumi obeležit će muzički spektakl, bogat muzički opus Nede Ukraden i zanimljiv nastup grupe Vrelo. A ja mogu da kažem da sam izuzetno počastovana i srećna da sam dobila poziv da budem kod vas u ovom lepom danu, na lepom dočeku i u lepoj Rumi, u kojoj jako dugo nisam pevala, ne znam iz kog razloga i uopšte u Vojvodini, i toliko sam se uželela da pravo da vam kažem, jedva čekam kad ću stati na binu. I u Šidu se očekuje prava proslava pravoslavne nove, na trgu uskuvano vino, krofne i tamburaše. Na trgu pored kulturno-obrazovnog centra zabavljaće nas tamburaški orkestar gospoda muzičari. Obezbedili smo besplatno kuvano vino, čaj, kuvanu rakiju, krofne. U polo će biti organizovan vatromet. Ali ni ostatak Srema, iako nema organizovanog dočeka, noćas neće spavati. Apsolutno je praznično raspoloženje, kako su nam rekli, dočekat će se Srpska nova godina u dobrom društvu, kod kuće ili u kafićima. Naravno, svake godine. Da. To nam je najbitnija nego ova, mislim, i uvek je slavina. Pa slaviću u okrugu porodice. Znači, uglavnom po neki kafići i to. Treba da se blježa u većem obimu i u okviru porodice. Ne, otprilike, jako nije toliko priznata kao da kažem, zvanična, slavim. Zvanično 1919. godine država Srbija prelazi na računanje vremena po gregorijanskom kalendaru. Kako Srpska pravoslavna crkva nikada nije priznala gregorijanski kalendar, ona je nastavila da obeležava praznike na dotadašnji način. Što se tiče samog praznovanja nove godine, crkva kad očekuje na sasvim drugačiji način od onoga što većina ljudi radi i očekuje, zapravo crkva dočekuje molitvenim sabranjem, odnosno liturgijskim sabranjem, nakon čega se vrši moleban za početak Bogom blagoslovene uspešne naredne godine. Zbog toga jednostavno ono što se preporučuje vernicima zapravo od strane crkve jeste da prvenstveno se stavi akcenat na molitvu, na molitveno sabranje, pa nakon toga na sva ostala slavlja. Na trgovima, restoranima ili pak u kućnoj varijanti, Sremci će svakako iskoristiti i ovaj povod za slavlje i da dočekaju novu godinu u veselom raspoloženju i uz bogatu trpu.